Pozdrav svim ljudi, sam Kigo, danas igramo Minecraft Hunger Games na mojem pleksu. Znači evo, počeli smo, uzeli smo neki weapon. Zauti. Evo idemo na onu rutu pa se vidimo. Ja inače stopiram, poslije ću ubijem ovog klika. I ljudi, evo vratio sam se, znači bože, kako to jedno kaže. Ima lik sword, bolje od mog, ja nisam nešto. Thanks. Vidite li ja tako? Znači, jučer smo snimali sa Fernando Pepe. I kažete mi, i bio je GG partija, ono. I recite ljudi, zašto vi dislajkujete klipove? Oh my god. Ako dislajkujete, recite zašto dislajkujete. Eto. Onako ja... Evo idemo ovdje. Ajmo sad da... I ono klika što smo tukli. Likovi su stimali, nubine. Sad ćemo ih kill. Kako nijem strele. Omaga ne, fail sam tu u fullu. Ali je... To je to. I ljudi, naredna epizoda je post-komentar i nećete pitanje mi postavite koji me prate. I idemo ovamo. Idemo sad, evo tu smo, ja stopiram malo, idem nešto u klipovima, zada nije bilo toliko dugački klip. Dugi klip. O ne, oh my god. Joooo, koji bow shot, ljudi, znači, GG hit. Evo vamo streli. Oh my god, ne. Je to tu do mene, Fernando Pepe, ako hoćete, ne znate, to mi je drug. Ja ću da izađem iz ovog voda, pa vidimo se. Znači, evo se. Ostalo je još nekoliko ljudi, nemam pravo koliko. Mislim 5. Ili 6. Neću čak gledam, samo hoću da ubijem ono klika. Ti si moj. Eto vidite, tog smo ubili. I ocenite moj PvP u klipu. U komentaru. Ocenite mi PvP u komentaru. Eno lik uzima supply drop. Uzeo je. Omak. Joooo. Ja volim svoje ime. Znači bože, evo ga. Ovo. Znači bože, kako to evo kaže, stop. To sam rekao. 100 puta u klipu.
Znači još četvoro liko. Ne, troje. I ja četvoro. Još dvoje. Sad ću idemo film. Znači idemo nađemo klika pa vidimo se. I ljudi, evo počeo deathmatch, ništa nisam radio, onda sam došao. Tu je neko bio. Nema ništa. Pa vidimo se u deathmatchu. I ljudi, evo vratio sam sati u deathmatch. Još 4 sekunde, 3, 2, 1. O ne. Samo nebo uspijem. I GG. Ljudi, vidimo se na narednu epizodu, to je to.